Polako samo, polako. Ne uči me za reći, ja znam. O, koliki je ovaj tobogan. O, da vidimo sada. Idemo. Ajdemo, Milutine. Sedni lepo i šibaj. A što si se iskosio? Zašto si se iskosio? Ajde polako. Pa moraš da se držiš ravno. Pa da, moraš ravno da se držiš.